Slobodno. Samo prodajte, pogledajte. Ajte vidite tamo po 2000 maraka šta je Koblice dao po 200 kila. Eto, po 2000 maraka i dao. Eto i na kamionu. Iz Alaške je došlo. Pazi. I ormu imam novu. I ormu. Koga ti u domaćinu? Kome treba zaštiti bolje? Na granču. Na sve. Za 3000. Ako je mušterja ko samo će stoji, ostati je. I dijete da ide tamo i sve. Sve garancije. Gdje su rođeni, kako je? Znači, bit će šarac na... Biće. Ovo snima. Za ovako? Da! Snimaš. Ne smije više ni snimat koliko se ritaju. Ajde, pazi da se ne oštri. Ovo i ja gledam da mi ne prisidne snimanje. Boja mi. Asko, šta ima jedan? Skine! Jeziga, ja navljam cijela 2 puta, nemate! Kakav ja, kako šta je? Pa nisi ti kad stavaš! Joviljski, der neku torbetu. Ajde,
Nekako je djelovalo kad je on bio. Da nema neko u njegu, miru koji želja možda ga pogledaju. Nema veze. Samo jedno, nije onda dotle došla majka ga dobro, ovo je to. Jel ti Burazer prodao onoga što sam ja dolazio onda onoga? Znam da je u tebe ono. Pa ima. Ne volim ja kampajane. Jesi uskako? Jesam, kako je, dobro je ti. Ta ti je dobra, što se ja razumijem. Da, i onda rekao. U jednom ja za to kuda bi me Starija to bio. Evo, jesu fini. Ali mi do onoga, ono ima šta snimi. Šta je bilo ovo ne može raditi? Pa mana što se naderu, vidiš. On na mladu je zaražen. Pir. Evo drugo. Jesi, Jaranik.